Dobar dan, dobri ljudi. Dobrodošli u drugu epizodu serijala Slovenci na motorima u Srbiji. Ako niste gledali prethodnu epizodu, brzo nazad da nadoknadite propušteno. U prošloj epizodi dočekao sam Maleše i Milana iz Slovenije, smestio ih u Požarevac, nakon čega smo u društvu mog brata Dejana otišli na salaš kod Sonje, koji se nalazi u blizini Petrovca na Mlavi. Ovaj etno restoran je mesto koje odiše toplinom i domaćinskom atmosferom. Pravo mesto za beg od svakodnevice i uživanje u vrhunskoj domaćoj hrani. Danas ćemo imati priliku da razgovaramo sa domaćinom, Sonjom, i saznamo kako je sve ovo počelo. Sonja će nam otkriti kako je došao na ideju da otvori ovakav etno restoran, koji je cilj sebi postavio kada je pravio koncept seoskog turizma i kako je uspeo da napravi mesto koje gosti obožavaju. Saznaćemo i kako posluje, koje je radno vreme, kakva je ponuda hrane i pića, gdje nabavlja namirnice i koje su cene. Sve ono što biste poželili da znate pre nego što dođete ovde. I to nije sve. Čućemo i nekoliko zanimljivih priča iz prošlosti ovog salaša, a imat ćemo i jedno specijalno telefonsko uključenje. Verujte mi, bit će zanimljivo. Pripremite se za pravu domaćinsku atmosferu, ukusnu hranu i priču koja otkriva srce i dušu ovog mesta. Hajde da sednemo sa Sonjom i čujemo njegovu priču. Čika Story je urednik emisije. Šoncole, kaži malo, znači koliko dugo već ovde radiš, kako si došao na ideju da otvoriš? Kao čovjek sam volio da se družim sa ljudima i da pravimo takvo druženje svojim prijateljima. Ispečemo roštilj, prase, jagnje, družimo se ovde, intimu imamo. I kad sam otišao u penziju, razmišljam šta da radim, da imam neke aktivnosti. Ja sam došao do namere da se bavim ovim seoskim turizmom ovde, pošto je ovo moja zemlja, moja djedovina, ovo je kuća koja je stara preko 150 godina, iznedrila i dva Solunca koji su išli na Solunski front, nažalost su jedan i drugi poginuli i dali su živote za ovu Srbiju. I meni je drago da ja budem na ovoj zemlji, da negujem tu tradiciju moje porodice i da ova kuća i ova zemlja živi. I meni je najdraže kad ljudi dođu ovde i da im bude prijatno, da imaju svoj tim u mir i da se lepo osjećaju, jer mi je to cilj. Ja sam ovo otvorio da ljudi mogu da uživaju ovde. Nije klasična onaj restoran kafana, ovo je kafana, nekakav restoran, da dođete ovde kao kod svoje neke vikendice, kuće i tako dalje, da može da jedete, da prošetate. Ako treba i da odmorite, da spavate, ima ljudi koji posle ručka možda nekad i zadremaju, prilegnu malo, odmore se, imam decu koji dolaze ovde, djeca hoće da spavaju, uđe unutra, nikakav problem nema. Znači, volim kad se ljudi osjećaju ovde kao u svojoj kući i to mi je cilj. Tako da sam ja totalno neka razlika od klasičnih kafana. Ti si baš vodio račun o svakom detalju, sredio si, uložio si dosta. Pa dosta sam uložio i vremena i truda da dođeš na ovaj nivo i sad imam isto nameru, kupio sam jednu staru drvenu kuću, talparu što kaže naš narod, ovdje iz našeg kraja, koju treba da prenesem, već sam krenuo temelj da radim ovdje. Ovdje iza, da? Da, i mislim da se ja bavim ovim poslom ili da će to neko da nastavi, ali mislim da će ovo mesto da sa ovakvom kućom, pravom srpskom koja je stara 150 godina, i sa tom drvenom talparom koja će biti ovdje, da će bit će neka istorija Srbije u vezi bar tih kuća koje su nekad bile pametne kuće. Jer ljudi su znali kako da prave kuću, da leti unutra bude hladno, a zimi toplo. Veoma malo treba da se zagreje ova kuća, a leti kad je 30-40 stepeni vi morate da uđete u kuću i da se pokrijete kad legnete u krevet. Toliko je hladno. Tako drži ovaj hladovinu. Tako da ja kažem da je to baš pametna kuća. Neke klime da te... Nema klime, sve prirodno. Ali je stvarno tako, možda dođete da se uveriti, svako ko ne veruje da vidi i uveri se u vezi toga. Ovdje se lepo sredio, ovo je letnja bašta, tako? Ovo je letnja bašta, nisam teo da izlazim iz tog etnog stila i sve mi je to od drvene građe stare, kamen malo i tako da ostanem u tom etnom ambijentu, da prilagodim te materijale ovom prirodnom pravom ambijentu. Pa kako radiš, zimi i ljetom, stalno radiš? Stalno radim i zimi i leti, ali uvek radim na zakazivanje. Ljudi mi se najave, ja ih spremim i sve ih čeka ovde kao kad dođu kod frizera.
Znači, ako kažu u 20 čeka spremno to sve i čeka. Kao u nas ovde sad. Da, kao što ste vi postavljeni sto i samo ispečeno meso i oni ljudi ručaju tako kako stiže vruća, im donosi pomalo i tako dalje da uživaju u tome. Uglavnom uvek koristim sveže meso i zato i ovako imam i... Danas za danas? Da. I koliko već godina radiš ovako? Pa ovo mi je, kako sam prijavio, ovo mi je 3. godine. 3. Zvanično, da, ti si nešto ranije malo krenuo, da, za prijatelje, za druženje, privatna. Družili smo se svi tu, prijatelji slavili rođendane i... Tu si stekao iskustvo. Imao sam neko iskustvo, vidio sam kako ljudi vole, šta žele. Korektne su mi cene, nisu neke, sad što naročito u ovo vreme krize, ja kako sam počeo da radim nisam podizao cene ništa. Koliko je komplet ručak? Komplet ručak je 700 grama mesa. Dobro. Salata, ovakav sira, hleba, ljute paprike, 2500 na posao. Po osobi, ali to nije ništa. 700 grama mesa, to su ti negde 3 porcije. Po osobi 700? Po osobi 700 grama. Imate 3 vrste mesa, uvek dajem vrat, file i trbušne čistog mesa. Znači, to su 3 porcije. Začunajte u svakom restoranu 3 porcije koliko košta. Košta ispod 3.500-4.000 nema nigde da nađete. Pazi, ovakav kvalitet. Da, 700 grama, možete vi da dođu čovjek sa devojkom uče jednu porciju, nikakav problem. Da. Razumete. Ili 4, njeg da naruči 2 porcije, ima situacije, zato uvek pitam ljude kad dođu ovde koliko je žena, a koliko muškaraca. I onda proceniš? Da, ako žene manje jede, da pojedu žene 700 grama. I koliko ostaju, planiraju. Ako ostaju ceo dan, ovo je ručak i večera ima. Ali dobro je meso i kada ostane, ja im pošaljem, oni imaju, verujte mi, imaju sutra i za doručak i za ručak. Da. Tako da ništa nisu izgubili, a dobili su kvalitetan sutra ručak. Što ostane, ja zapakujem ljudima i oni ponesu tako da imaju ručak. Čak imam neke goste koji uvek dođu pa naruče više, da im posla. I jedu 2 dana posle taj ručak. To sve zavisi od ljudi. Gosti imaš iz cijele Srbije, tako da? Iz cijele Srbije, iz inostranstva i tako dalje. Oni su baš onako, i ljudi kad dođu iz inostranstva, baš mi daju pažnju, dosta slikaju i tako dalje. Imao sam goste koji su pisali pesmu o Salašu i o meni. Imao sam goste koji isto su pravili reklamu pa su mi poslali. Tako da mi je to velika čast. Jer su ljudi prepoznali kvalitet ovog mog posla kojim se ja bavim, gostoljubivost i samo njihovo jedno opuštanje, kako su ljudi opušteni ovde da mogu da se šetaju, da prelegnu, da jedu i to ljudima treba u ovom vremenu. Mir, intimno. Znaš nisam te primetio prvi put? Da ona je Balkan Trip televizija. Da, često gostujem na televiziji, dolaze ljudi. Da je bio neki avanturista, neki onaj... Balkan Trip, da, Boško Kozarski je bio, on je snimao, pa snimao je i Lovo Snukuse, gde imam na YouTube, Instagram i TikTok preko 1.200.000 pregleda. Ti si aktivan na društvenim mrežama, tako? Salaš Koconje se zove Instagram, TikTok. Ima TikTok, imam je na YouTube-u, tako da mogu, ima i broj telefona ko želi, ko hoće doći da vidi, da pogleda kako ja to radim, kako ovaj moj koncept izgleda uživo. Boki, evo izvoli. Hvala. Prva klasa. Prva klasa. Dosta poznajem ljude. I onda ja gledam da nabavljam uvek nešto najzdravije i najbolje za Milene. Tako da imam vrhunsko vina iz naše Podunja, da znam da je 100% od grožđa. Ujeo. Viš kako je ovo? Vrhunski. Da, ovo je baš... Pa ja vam kažem. Aleš, a? Klasa. Prva klasa. Nisam pio bolje vino. Vidi, 100%. Gram vode, gram hemije nema u meni. 100% to meni. Što je bitno, isto i Chardonnay i imamo Cabernet crno, znači vrhunsko ovdje ima vina. Nisu tako čuvena, nisu markirani, nisu, znaš, napravili reklamu. Pa sad misle, znaš, ako ovi su reklamirani, pa oni su najbolji. Apsolutno tvrdim da imamo izvanredna vina ovdje u opštini Petrovac. Ja samo uzimam naše Podunje ovdje. Čekaj, vi imate vina ovdje? Ne, ali imamo 2 vinari odlične. Imate? Milano podrum i imamo Aca u krvi. Aca u krvi ima svoj podrum, on je dobar za crna vina i njega uzimam crna vina. Ima Cabernet, Merlot
i ima neki Petit Bleu. A Milan ima bela vina, odlično Chardonnay, Sauvignon, Rosé ima i ovo je njegova tamjanika bela. Radiš svakog dana, znači nema slobodnih dana? Nema, svakog dana radim. 366 dana u godini? Da. Jednom su mi ljudi došli na Božić. I koji je kapacitet, koji je maksimum ljudi? Pa ovde sad kad je lepo vreme, terase do 40-50 ljudi. Imao sam ovde i svadbu sa mene s ljudi. Svadba baš, pravo? Da, čak sad i matičar je bio ovde, tu se venčao i tako dalje, bila muzika, nastavio sam posle uz slage i tako dalje, iz goste da proslavimo tu svadbu ovde. Tako su doveli prijatelji, bilo njih 30-ak i pravili su venčanje. Poslije ćemo ući da vidimo kako je u kući. Uveo sam sad solarnu ovu energiju struje. I sve i sad imam struje i to mi je odlično kad ima sunce, znaš kako mi je dobro tu. Svetli salaš. To nisam imao do prošle godine. Sad sam to pre jedno mesec dana. Ovdje ste bili bez struje, bez ičega? I radio sam bez struje, kao da sam imao. Imao sam na akumulatore. Čekaj, ti si bio rođen ovdje? Moja majka je rođena. To je majka. Ja sam u Petrovcu, ali majka je ovdje mi je rođena i to je njena bukvalno kuća. Imam to oko 5 hektara zemlje i to od uzgore, sve od puta, sve moje gore, sve gore i to i tako dalje. Tako da ima potencijale da se ovo razvija ako neko hoće i da želi da napravi nešto. Je li u planu neki bungalovi? Pa u planu je da napravim još dve one drvene kuće za izdavanja i neću da širim mnogo, neću da pravim gužu ovdje jer mislim kad je bila gužva izgubili bi timu i miri, a to mi ne treba. Ja bih bio najsrećniji da svakog dana ljudi dođu po 7-8 ljudi na svijetu. Tako da sve zavisi s kojim ciljem ljudi došli. Ljudi dosta koriste ovaj prostor za te poslovne sastanke, nikom ne smeta. Osjećaj kad gdje treba da priđeš ljudima. Malo je glupo da ljudima dosadješ, da ispituješ. Ne znam, i kad ljudi dođu, mene to ne interesuje, vidim ko su šta su. Dođu ljudi, ruče ovdje, fino su, kulturni, ja imam dobre goste, stvarno za sada mogu samo se pohvaliti na moje goste. Nikada probleme nisi imao? Nikad nisam imao, stvarno više. I koje je kod tebi najljepše godišnje doba? Pa si vidi, ja svako godišnje doba na svoj način. Ja najviše volim zimski period, kad je zima, kad je jaka zima, kad je mraz napolju, kad je hladno i kad se zagreje unutra soba, kad je toplo, kad mogu da budem unutra, kad mogu da budem... Kada na onaj šporget. Da, kad mogu da budem u majici i kratke rukave, a minus da bude 15. I meni je taj osjećaj najlepši. Meni, jer sam, kad sam bio dete, ja sam svake godine provodio zimski raspust, kad sam išao u školu ovdje kod dedi i babe. Sanko sam se, skijao sam se, bile su jake zime, padali su veliki snegovi. Išao sam po polju, znači tad se radile dosta njive, bili su prohodni putevi, njive. Ja ne znam gdje nisam, na koju njivu stao ovdje i gdje nisam prošao u svaku njivu. Svaki njivu, svaku mrazu sam znao. Volio sam u lovu i išao sam, bio sam i lovac i lov i tako dalje. Tako da sve mi je ovdje poznato kao na danu. Jer sam ja ovdje provodio kao dete svaki slobodan dan. I leti i kad... I koliko ti je bilo potrebno pešice da dođeš? Pa pešice... Od Petrovca, da? Pola sata. Pola sata. Petrovca preko brda. A preko brda, znači ne bi išao pute? Ne, samo preko brda. Tako, aha. Da, pola sata. 40 minuta stigneš bez problema pešice. Moj dede, kad je bio ovdje, oni su živjeli ljudi od poljoprivrede. Imali su krave, svinje, konja i živjeli su čisto od poljoprivrede. I moj dede svaki dan odavde išao i nosio mlijeko u Petrovac i tako su održavao ovu kuću. Imali su normalno stoku, prodaju i tako dalje. I on je svaki dan, dalje kiša, sneg, led, morao da nosi mlijeko za Petrovac jer su deca čekala mlijeko ujutru, moram da se nahrane deca. Kad je veliki sneg, deda upregne konja, imao sanke i sa sankama u Petrovac nosi mlijeko. Ja sam najviše volio taj dan, ja kajem dedu idem ja s tobom da se vozim na sanke. Tako lepo vrijeme je to mnogo bilo. Koliko je bilo najviše snega ovdje? Ovdje, pa bilo je preko metar. Preko metar? Da, bilo je kako. Pa kad je to nestalo? Pa kako vidi, pa klima se svud u svijetu na globalnom nivou dosta menja i nema više te jake zime, nema snegova, nažalost. I sad je vrlo malo bilo snega ovih godina, tako da ja ne mogu da se dovoljim, nema snega. Ja volim sneg i volim baš kad ne mogu da izađem ovdje. Nekad padne sneg, ne može izađem uz brdo i tako dalje. Zato sam kupio džip da bi mogu da izlazim kad je sneg i led i tako. Ovaj put se lepo sredio od asfaltnog puta. Ok, sve da. Koliko ima? 500-600 metara? Ima 500 metara od asfaltnog puta. Ali baš lepo ovdje, zato što sam
Sam, nikom meni ne smeta, ja nikom ne smetam. Znaš šta? Najbolja kombinacija. Ako bi bio asfalt ovde, to ne bi bilo to. Upravo to. Da, i baš mi je bio jedan iz Turističkog saveza iz Srbije i on mi baš napomenuo, kaže, ti kad bi asfaltirao ovo, to nemoj da radiš, kaže, to ne bi bilo više, to ne bi bilo eto. I moja je bila preporuka, i on mi kaže, nemoj da asfaltiraš taj put. Mi kad skrenemo sad dole, ja kažem, Bojan kaže, ovaj put koliko uložio da ga na... Da, jeste, to bi najbitnija stvar bila. Da praviš dobar put, da mogu ljudi da dolaze. Pa tako ja samo sebi kažem, ako por napravi asfalt, kad vidim ovu kuću, znaš, dugo nema ništa, gde je to? Znaš, evo, jedna kuća. Jeste. Ako došao asfalt do ove kuće, pola izgubi. Da, pa dobro, vi Slovenci volite volite prirodu i volite takve, eto, ambijente i uživate u tome. Tako da, od uvijek ste to voleli. A znaš kako je to? Mi smo normalni i dobri ljudi, ja i Milan i, znaš. Svuda ima dobrih novih ljudi. Ja sam svuda... Vidiš, uvijek ima dobrih novih. Da, jeste. Kad je dobar čovjek i normalno, svuda ima prijatelj. A loš čovjek ne znam ko da bude, da li bude i Srbin, i Slovenac, i Hrvat, on ne može ima prijatelje. Ti rešuješ svoje problema, ja imam puno svojih, ne mogu da ja rešujem tvoje. I toga se ja držim, znaš. Upravo tako, jeste. Znaš, šta ću ja rešavati negde drugdje, nešto. Da. Mene ovdje se sviđa ovako, možemo popričati dobro. Ako ima problema, imaš sam da ga ovdje rešiš, ja ga imam gore. Upravo to, svi imamo svoje neke probleme. I ljudi treba da teže da svoje probleme rešavaju to sami koliko može i tako. Ti si cijel život radio sa ljudima, znaš ljudsku psihologiju. Pa, nažalost, znam i mogu da kažem da su ljudi dosta otuđili. Nažalost, ne misle dobro drugima, a to može da znaju da kao bumer da se vrati njima. I postali smo loš narod iz tog razloga što ne mislimo dobro drugima. I onda se to nama vraća. Misli dobro drugima, tako će tebi da se vrati. To je mala filozofija. Gledam, ako mogu pomoći ti, ako ne mogu, neću. Nikad ne gledam neki interes od toga da sam ti pomogao, nisam i ide život dalje. Voleo sam dosta i sport, i pecanje, kroz život. Kažeš da je igrao fudbal? Igrao sam, bio sam uspešan fudbaler. Igrao sam za Slogu, igrao sam za Mladi Radnik i možda sam jedini igrač iz ove opštine sigurno koji sam igrao protiv reprezentacije stare Jugoslavije. Znači igrao sam u to vreme za reprezentaciju Zvonimir Bobar, Prosinečki, Mijatović, to je ta plejada tih igrači stare Jugoslavije igrao za Jugoslaviju i igrali smo prijateljsku utakmicu u Požarevcu, Mladi Radnik Jugoslavija. Mi smo tada izgubili 3:0, dobro smo prošli, bili smo srpsko-ligaši. Ja sam čuo prošlinilo Kalfa, Prosinečki polutkom, mi smo stalno imali duele, tako dalje. I ima jedna mnogo dobra slika, jedan duel i uradili su, uramili su jednu ogromnu sliku gdje i dan danas stoji Mladi Radnik i sećanje na tu utakmicu kad je gostovala reprezentacija stare Jugoslavije. Mislim da i to sad... To su bili ona stara reprezentacija Jugoslavije po klubovima, malo da vježbaju oni. Da isprobavaju gdje su. Ne, to je prava reprezentacija bila koja je išla na svetsko prvenstvo. Najbolja. Ma najbolja, a vi ste bili... Mi smo bili srpsko, da, mi smo bili prijateljsko utak, prijateljsko utak. Prijateljsko, ono da se proba malo, da vidimo koliko Požarevac može, koliko onaj može, znaš, jesmo jači, oni su mogli biti najjači. Upravo tako. Čak sam u mojoj karijeri imao i ponudu da idem u Zvezdu 3 puta, nazvao trener Ostić, a nisam otišao i tako da... Na stadionu Crvene zvezde igraju Crvena zvezda i Jofka Beograd. Reporter je Miljan Stojković. Utakmice je počela rezultat 0:0, igra se za sad vrlo dopadljivo, vreme je pogodno, prijatno, trener Klizar, Blaža Asparuh, a utakmica privlačna za oko 80.000 gledalaca. U životu baš sam sad zadovoljan, našao sam sebe, ispunjen sam ovdje, uživam ovdje u prirodi, dolaze moji pravi prijatelji, dobri gosti, tako da sam stvarno zadovoljan. Šta kažeš na nas goste Slovenije? Vidi se kako ste vi ljudi. Drugi put tvoj gost, znaš već. Pa dobro. Nadam se da neće budete, vidi, kad ste došli prvi put, sigurno neće budete ni poslednji put.
Vidi, svako ko dođe meni, vidi, svi ljudi se vraćaju, svi uzimaju telefon i zovu prijatelje, fotografišu, šalju njima reklame i tako dalje, da vidi gde su došli ljudi. Kad dođu ovde, veruju mi, neki ljudi ne mogu da veruju kakav ambijent i kakvu hranu dajem organske i količinski. Pojedete salatu, sira, ja promenim, nikakav problem nema, to ide u okvirnu cenu ručka, tako da to kod mene je tako, znači. Ovo je toliko dobro, ja ću... Daj da naplačem još jednu. Milane, ti? Jesi umoran, Milane? Nisam i odlično sam jeo, ne sećam se kad sam, ili uopšte nisam tako dobro nigde jeo, mislim. To je vrhunsko meso. Sve. Ovo sve, to je... Sve onako uklopljeno, uklopljeno bude 10 plus. Ja se trudim da sve to nabavim, pošto znam dosta ljudi ovde, i da nađem najbolji kvalitet što opština Petrovac nudi. I da reprezentujem opštinu ovde sa kvalitetom. Jer naša je budućnost sa zdravom hranom. Kako vidi? Čekaj, izvini, sam nešto. Ili imaš ti holesterola i onaj? Ma nemam ništa. Nemaš ništa? Nemam, ja sam, vidi, desilo se da vam ispričam istinu priču, došli se neke događaji, umro nam jedan prijatelj, drugi, i imao sam mog prijatelja, kuma, i on kaže, bre, Cole, ti si debeo mnogo, bre, jedeš, piješ, kaže, ajde da se proverimo, kaže, da idemo holesterol, da vidimo, znači, da izvadimo krv i tako dalje. Rekao, ajde idemo, nije problem. Zakaže on u Beograd, odemo mi tamo privatno neku ambulantu, oni nam izvade krv, sve. Dođete jedan sat za rezultate, mi dođemo, meni rezultati, sve to. A on visok, zgodan, dečko, sve, on ima holesterol, treba da dobije terapije, sve. Ja kažem, kume, pa te nećeš slano, nećeš ljuto, nećeš kiselo, meso ti smeta, mnogo jedem meso. Rekao, nije do toga, nego od organizma i mora da jede stalno zdravu hranu. Tako da sada kucam drvo za sve dobro. To je to, znaš? Da. Znaš šta je to? Gore, vidimo sad Slovenija, znaš, kad dođe ovi marketi, Lidl, Hofer, Eurospin i ovo, kad dođe oni u region za strupi narod, ja ti kažem, to je sve za strupi narod. Jes, ali vidi... A onaj ovako koji kući radi nešto ovako, to kod nas ne uredi ništa, znaš, ovdje uredi, zato kod nas nema, ja znam, mi smo imali zemlju, kuću i ovako, znaš, svoju... Domaće, znaš šta je to? Kad su ušli ovi giganti, znaš, Lidl, Hofer i Špari... Oni su sve ponišli, sve to. To je uništio odmah narod. Narod, jeste. Ali od kako sam otvorio ovdje i radim, ja uopšte ne uzimam meso u Maxiju, Lidl, uzimam samo od naših što imaju ove mesare, to su svinje i meso iz naših podneblja, uglavnom ovdje. Znači, ni u Maxi, ni u Matijević, ni u Lidl, ni ne znam gde, uopšte, znači, sve uzimam i gledam da bude sveže i ljudi se pitaju kao da dođu odakle ti meso, gde nabavljaš meso. Normalno da nabavljam, gledam da bude što zdravije. Meni je deda i baba ovdje žili po 85 godina. Oni nisu imali zdravstvenu knjižicu, 85 godina. Nisu imali zdravstvenu knjižicu? Nisu nišli kod lekara. Kad su otišli kod lekara, to im bilo kraj, odmah su umrli. Odmah te godine je gotovo. Znači, doživjeli su ono starost... Uvijek trajanje i to je to, da? Da. Ali su živjeli imali su zdrav život. Ja kad sam bio tu kod babe i dede, kad sam spavao i bio, ja ujutru ustanem, baba već mlekom je skuvano, ovakav, toliko da je bio kajmak na ovom mleku, ja moram to da popijem, sutija obavezno, jaje domaće, pa i na mast, i onaj kolač na mast, meso i salamure, i ona slanina salamure. Pa vidi ljudi, pa to je nešto najlepše što može čovjek da doživi, taj zdrav život. A mi smo zdrav život prodali u Njava za neke betone, za neke stresove, i juri stalno neke pare, a niko nema. Od tih što jure sve to na kraju, svi idemo na onaj svet. Znaš šta je na kraju? Iskrate život ljudi. Na kraju je to. Da, bravo. Preture se i ništa ne odnesu na onaj svet. Moraju ljudi da budu zadovoljni, da organizuju svoj život, da znaju. Svi može da organizuju život po svojim mogućnostima, ali da uživa. Ima ljudi koji mnogo možda imaju, a ne znaju da organizuju život, ne znaju da uživaju. I od onaj svet celog života se mučili i štedili. I nema slobodnog vremena, nema ništa. Nigde ni on bio negdje, platio piće, ni išao u restoran, nigde ništa. Samo nema ga. Ostavio pare, oni dođu potrošiti za mjesec dana, to što on radio 20 godina, 30.
Ja sam radio sad 20 godina, svaki dan 15 sati, stalno, znaš. I svaki dan, nikad na godišnji, nikad ono, djeca i žena sama, ja tamo radim nešto, preuređivam radionicu. Dobro, i sad si promenio nešto. I onda kažem, znaš kako ide, vreme ide. I onda ja ovako na večer hodam kući, one limonade, oni filmovi, to men bez veze, sve se ponavlja 100 puta. I onda ja jednom gledam Balkan Moto Trip, kažem na YouTube, znaš. I ja vidim Čika Story, neki se pojavi mi gore. Čika Story ide tamo, Čika Story ide tamo i počnem ga pratiti, znaš. I kad tu poznam ovog čovjeka, Čika Storija, ja sam promijenio življenje. Promijenio sam, kažem, onaj posao mora malo da se čeka, nigde se toliko ne žuri da ja ne mogu sad. Znaš šta bi zajebao da ne bi došao danas ovdje? Znaš šta bi, da slušao one gore pa nemamo ići dole pa šta bi zajebao danas, ne mogu. Znaš, prava stvar. Tebi je baš falio, baš ovaj život. Baš ovaj tempo. Čika Story je pustolo pravi. Ali mislim da sam se malo prehladio nešto djevec, ali to će biti dobro. Biće dobro, da. Tako da nema veliko problema, vozim auto i sve, tako da kad bude sunce ići na motoru odmah. Odlično. Brzo će to proći, ti ćeš ponovo da sedneš na motor i nema šta. Samo kondiciji svaki dan idem 5-6 km pješke i tako dalje, idem u saunu, plivam, tako da nema problema. Sve radnje radiš. Drago mi je što nama je upega uspjelo da tako napravimo kontakt, da je Aleš došao kod vas i... Da, tu je i naš novi prijatelj Milan iz Maribora, on je tu sa nama. Krasno. Širimo prijateljstvo, širimo krug prijatelja. Pa da, prekrasno, pa nije ljepšog projekta, ja sam uvijek oduševljen, znaš koliko ljudi već gleda to kad im ja kažem gledajte kako su to dobre reportaže, tako se nama dogaja na putu, a to je najboljša interpretacija koju napravi Čika Story i stvarno su oduševljeni, sledete posle i kaže mi što se je sve doživljao na motoru. Hvala Joško, drago mi što si javio. Želim ti brz oporavak, pa se vidimo uskoro, nadam se. Dam ti Bredu. Daj mi Bredu, da. Halo. Zdravo Breda, šta radiš? Kako si? Zdravo. Dobro, hvala. Ovdje je sunčano, bilo danas 25 stepeni, sutra 26 i idemo da se vozimo. Tu je Aleš, tu je Milan iz Maribora, malo će ih voditi po Južnom Banatu, Rumunija možda malo. Prema Vršcu. Prema Vršcu, prema Beloj crkvi. Idući put, kad ću budete malo toplije, ću doći. Evo, da, naravno. Ovdje je toplo. Ovdje je toplo, kaže Aleš, ovdje je toplo, možeš odmah. A, tu je toplo, da. A nije mi ni pozvao za sobom, znaš? Nije pozvao. On je nešto hitno krenuo da završi posao. U Čačku mora da završi posao. Samo treba C kategorija za motor, kad stavi oklop. Oklopno vozilo sada. Super, uživate, vidim. Sad će pošaljemo slike kako. Enkrat te pa moram parpelat od tale salaš kod Sonije, ej. Slepa meso, res suno, veš še. Ti si naš povago, ti si sam rekel grem. Ja grem, jaz ne moram reči tebi, da gre z mano, ti imaš šefa zadaj, jaz domaš mora on odobriti pa to, jaz ne moram kar pa ti tempelo dol. Ja, uživajte. Vse uživamo, veš kako, veš kakšna tam Janika, Breda, veš kakšna tam Janiko imamo zdaj tele. Pa to moraš prijeti probati, sploh ne moram povedati, kako je dobra. Evo, Sonja zdaj peče, pa z baterijo nam peče meso, veš kaj je to? To je najbolje meso. To je vse natur, veš kaj je to natur, res? Ajde, pozdravi Joško tajega, malo ga pocrkaj, da čim prej se pršel. Ajde, čao. Uživajte, čao. Sonja, već je kasno, 10 sati, vreme da krenemo, hvala ti na divnom gostoprinstvu, super je bila hrana, usluga, druženje, priča. Hvala i vama što ste došli, nadam se da je bilo ugodno, prijatno, ako je bilo dobro i lepo, doćete ponovno. Možemo još
Putničko. Može uvek. Ovo putničko da puniš. Može, uvek. Svati ovo ti prazni. Aj taj. Duble, šta ti kažeš, kako je bilo? Pa ništa. Šta kažeš na Aleša? Ovo je moj brat, Aleš. Ko Čika Story. Milane, šta ti kažeš, ti si vidjelo društvo? Prvi put. Dobro. Prvi put u akciji. Pa sam malo Dobro. samežljiv ili kako se kaže. Kakva je bila hrana, da pričamo o hrani? Odlična je bila, ne znam kakav komentar bi dao, ali stvarno bila, ako je ocena 10, ja bi dao 12. Ambijent isto prekrasan. Odličan, evo ovako. Budi se priroda, proleće, kreće. Priroda. Ovo je samo prvi dolazak ovdje, tako, naravno. To je bilo. Uvijek će da prihvatiš poziv kod našeg drugara Conje. Zahvaljujem na pozivu. Kako moramo... Uvijek si dobro došao ovdje. Odlično sam se proveo. Čole, hvala još jednom. Hvala i vama, što vam kažem. Ajde. Vidimo se sljedeći put. Vidimo se, čao. Ćao. Koliko sam dužan, majstor? 42 dinara. Nek bude 50. Nek bude kad vi kažete. Zapišite dakle 50. Gdje da zapišem? Pa tamo gdje zapisujete svoje potraživanje. Ne zapisujem ja nigdje. Zapamtite onda. Ma šta mora da zapamtim? To da vam dođem 50. Čika Story je to, nema toga puta koji nije prošao. Prijatelj emisije Milo Motogear. Moto oprema po meri. Za više informacija Instagram, Facebook, TikTok. To bi bilo sve za danas, a u narednoj epizodi vidjet ćete ko nam je upropastio zajedničku vožnju. Poslije dužeg vremena na malim ekranima, Šnele. Tu je Šnele. Mato, zdravo, moj prijatelj Marko. Evo i Adventure. Svetu. Baš sam žele da upoznam tebe. Ajde da pijete kafu. Ajde, može. Hvala na pažnji i svako dobro.